svakom budalo jedno. Ti rođen u Libiji, bre, gde si ti rođen? Gde si ti živeo? Sve što si napravio štetu, sve ćeš da platiš. Kakav zakon kad razbestiš, ne mi se za zakon i za tebe i za sve, izvadim ti oko ovako, mi se za zatvor i za zakon. Ovo su pretnje koje dobijaju taksisti od svojih nazovi kolega kada pokušaju da rade posao za koji plaćaju porez. O tome se godinama priča, ali tek posle postavljanja ovakvih snimaka na YouTube, ovaj problem bi trebalo da bude sistemski rešen. Želja mi je upravo bila da animiram pre svega institucije da se zaista pozabave problemom ako je to ikako moguće. Problem je veliki. Ja sam osetio na svojoj koži koliko su ti taksisti tamo oholi, bezobrazni i svakakvi. Nisam se plašio, ne plašim se ni sad. Nadam se da su to samo puke pretnje i da od toga svega nema naravno ništa. Ali oholi divlji taksisti navikli su da im niko ništa ne može, a u ovom poslu u igri su i velike sume novca. Neki od njih su od tog posla u Surčinu i okolnim selima izgradili lokalne poslovne imperije i ne prezaju ni od čega da sačuvaju nelegalne izvore prihoda. U komunalnoj policiji kažu da ih takozvani divljaci kolima udaraju kada intervenišu. Posle alarmantnih snimaka održan je sastanak svih gradskih službi koje treba da reše ovaj problem. Počeo od Direkcije za javni prevoz, sekretar za saobraćaj, sekretar za inspekcijske poslove, pripadnika MUP-a kao i komunalne policije i dogovoreno da taj evidentni problem koji postoji na aerodromu mora da se reši i to ćemo već krenuti od sutra. Napravljen je operativni tim, na čelu tog operativnog tima bit će direktor Direkcije za javni prevoz, tako da ćemo već sutra preduzimati određene mere. Taksisti ne žele da pričaju o ovome jer su, kako kažu, često izloženi pretnjama i plaše se za svoju bezbednost. Podršku su pružili preko dispečera. Ako neko ima nešto da doda ili da da podršku, možete dovoljno tasterom. Hvala vam.